A više ovo, što, ovo ovde su, to su klizači, na primjer, a ovo su čistači, ali ja to zovem vođice čistači i vođice klizači, nema veze, oni imaju stručne nazive, tamo to je drugo. I... probamo ovako, ćeš ti da sećiš? Ne. Dobro, ovo se podigne na gore, on je već radio na ovo. Ah!
hoću da kažem za motorku? Pa ne možeš tako blizu. Evo što hoću da kažem, nov mač i nov lanac. Evo ga, sad ćete vidjeti na liku mjesta šta je bio problem. Lanac je dobar, 32 zuba, odličan je. I ovaj je dobar, stavili smo znači na stari mač zato što ovaj nije podmazivo. A zašto nije podmazivo? Zato što mu ovaj otvor za podmazivanje nije na pravac. On je pomeren u odnosu na ovaj mač, je pomeren otprilike za santimetar. I onda ne može da podmaze. Sad smo mu narezali ovdje dan. I šančić da može da ulje, da može da podmaze. I tu ćemo u trećem delu da stavimo njega. Taj novo mač ćemo da stavimo u treći del. Kad izvlačimo one trupce tamo, traktorom, ćemo da stavimo njega i da probamo da imamo da ga podmaze. Eto, to sam htio. Ej, šta smo rekli? A, rekao sam ovo za... Ovdje oni stručno kažu za ovo da su vođice, sa strane lijevi deo i desni deo mača se zovu kao vođice, a ovo su čistači, a ovo dole su klizači. Ali ja to zovem vođice sve, vođice čistači i vođice klizači, ovo što klizi po maču. A oni zovu vođice ovo, znaš, nema veze, to ovo su zubi koji imaju po 30 stepeni, ovo jugo kad oštriš po 30 stepeni treba da bude. E, šta je još važno da kažemo? Rekli smo ono prošli put kad smo oštrili da ove čistači budu niži od zuba. Ima tu mnogo da se priča, nema veze. Imate vi sad na internet tačno sve uglove, sve nazive i tako, da vidite samo praktično kako to izgleda. Znači, ima početnika koji ne znaju, drugo su profesionalci. E, uglavnom možeš da se snađeš za manje posle. Što tako blizu? Dobro, hoćeš da ti snimaš štelovanje kvačila, to ti je važno. Ako hoćeš odmah da ti da pokažem vam kako se štele kvačilo. Prošli put nismo imali vremena ono kad smo... To ćeš kad snimaš traktor. A nemam ja posle vremena, sad dok je kiša. Posle ima da, treba da vršimo, treba da sejemo pšenicu, nemamo vremena posle. Ako hoćeš... Čekaj da stavim da poređam drva. Šta da kažem? Ne znam ja. Kažu, stari su pričali, fali staro, tere novo, a vidiš, nije to baš uvijek tačno. Ovaj stari mač je bolje od ovog novog, se pokazao. Ali sad kad smo ga obradili, vidjet ćemo kako će da radi kad ga montira. Toliko. Dobro je, ne mora, da ne dižeš mnogo visoko kad ređeš. Gotovo. Ćao.